Zamislite da ste mesecima planirali slavlje, birali restoran, kaparisali muziku, isprobavali venčanicu i da je jednog dana sve to propalo. Upravo to se desilo svima koji su ovog proleća planirali svadbeno veselje. Da li će ljubav preživjeti koronu? Da li se sećate šta ste radili prošle godine u ovo vreme? Tako je, išli ste na svadbe. Period proleća je širom sveta, pa i kod nas, rezervisan za sezonu venčanja. Ali, avaj, trenutna situacija je malo osujetila te planove. Kako izgleda kada morate da otkažete događaj koji planirate i kome se radujete mesecima? Naše venčanje je prvobitno zakazano za 23. maj. Dakle, prolećno venčanje. Dugo smo ga spremali. Nekih 10 meseci je prethodilo svim planovima i organizaciji do najsitnijih detalja. Međutim, onog trenutka kada je proglašeno vanredno stanje u Srbiji, mi smo, nažalost, bili primorani da već na tom samom početku razmišljamo o pomeranju svadbe. I pomerili smo svadbu na kraj avgusta. U svakom slučaju, bila je teška odluka, nije bila laka, obzirom da, kao svaka mlada, uloženo je puno truda, ljubavi i energije u samu organizaciju. Dok je većina budućih mladenaca svoj dan morala da pomeri za neka srećnija vremena, ima i onih koji su rešili da prkose situaciji. Ako je neko sumnjao da romantika ne može da postoji dok su na snazi zabrana okupljanja, povećana higijena, oprez i restriktivne mere, ovaj par je dokazao suprotno. Na ideju za venčanje smo došli vikend pre toga, u stvari. Nije da nikad ranije to nismo pominjali, ali ovaj vikend pre toga, znači venčanje je bio u četvrtak, mi smo u subotu odlučili da to izvedemo upravo dok traje korona. Eto, ako već je izolacija i sve, pa ne možemo da otputujemo u Vegas da se venčamo, hajde onda da nekako napravimo najbližu varijantu tome koju možemo da napravimo u Beogradu za vreme karantina. I u jednoj opštini niko nije dizao telefon, u drugoj opštini su bili zapanjeni, što zovemo, sa tom idejom, zato što svi drugi otkazuju i pomeraju na septembar i na jesen i tako dalje. A na kraju u opštini Savski Venac je matičarka bila vrlo ljubazna, izašla nam je u susret i jedino je postavljen uslov da u stvari zbog zabrane okupljanja više od petoro ljudi možemo da prisustvujemo mi i dvoje svedoka i svakako sa obaveznim maskama i rukavicama. Dan pošto smo se venčali je stupila na snagu ona zabrana da zapravo ne može više od dvoje ljudi da se praktično okuplja, što bi verovatno onda značilo da ni mi ne bismo mogli da se venčamo. Posle toga nije bilo nikakve ceremonije, u stvari čim smo izašli iz opštine ja sam javila mojima, tako da su oni tek tada za to saznali i svi su ponavljali kako im je eto to sad bila je ono retko lepa vest u okolnostima koje su nas sve strefile. I parovi širom sveta nalaze način da proslave svoju ljubav. Guverner Njujorka potpisao je odredbu kojom se dozvoljava virtuelno sklapanje brakova, dok je službenicima dozvoljeno da izdaju takozvane remote dozvole. Ceremonija se obavlja preko Zoom programa, jeste da ne možete baš da bacate Biedermajer niti da nazdravljate sa zvanicama, ali bar ne morate da se nosite sa onim rođakom koji voli da popije koju više ili da zovete ljude čisto iz kurtoazije. A šta je sa onima koji tek treba da nađu svoju srodnu dušu? Aplikacije za dating su oduvek bile popularan izbor single ljudi, ali kako su svi socijalni kontakti svedeni na minimum, sve je više onih koji se sa usamljenošću bore uz pomoć tehnologije. Tako se desio i rekord. Krajem marta je zabeleženo više od 3 milijarde swipe-ova na Tinder aplikaciji. Kako kaže njihov CEO, Eli Seidman, ljudima je više nego ikad potreba neko sa kim mogu da popričaju. To što smo distancirani ne znači da nismo povezani. Ove dating aplikacije se svaka na svoj način prilagođavaju situaciji. Bumble je tako omogućio in-app video poziv, te korisnici sada mogu i da se vide, ne samo da četuju, dok Tinder dozvoljava ljudima širom sveta da se povežu bez obzira na lokaciju. Kako biste opisali svoj ljubavni status u ovim kriznim vremenima? Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!